gledalci, dobroveče, dobrodošli u Sportlight. Gost ove nove emisije je Ostoja Milović, predsednik košarkaškog kluba Partizan. Gospodine Miloviću, dobrodošli prvi put u ovu emisiju. Imali smo ranije neka druženja u nekim drugim okolnostima, ali evo, bilo je dosta ovako i zahteva naših gledalaca da vi budete jedan od gosti ove emisije. Evo, možda za početak, evo da krenemo, vi ste čovjek koji je aktivan u toliko životnih sfera, privreda, politika, sport, pa gde vam je najteže, gde vam je najlakše ili šta najviše volite? Možda to da vas pitam. Igore, hvala na pozivu i gde je najteže? Ako ste posvećeni poslu i ako želite rezultate na svim poljima gde ste aktivni, jednostavno je svugde podjednako teško. Dakle, ja sam od kad sam dete bio posvećen pre svega u školi, a onda u vojsci, zatim u svem onome čime sam se bavio u životu, ali nekako sam najstariji u biznisu od svega toga što ste naveli. Kasnije je došla politika, a nakon toga je došao sport. Dakle, u sportu je jako teško. U sportu je jako teško pre svega obezbediti sredstva, obezbediti uslove da klub može se takmiči u normalnim sportskim uslovima. I ajde da kažem, imate taj odnos sa javnosti, sa navijačima, gde morate voditi računa o svakom svom potezu i svakom svom koraku da bude promišljen i pravilan, zato što jednostavnu grešku ne plaćate sami, nego postoje neki ljudi iza koji navijaju, koji vole, koji finansiraju. Jednostavno imate neku drugačiju odgovornost u odnosu na, recimo, baviti se biznisom. Ako se bavite biznisom, onda svaku grešku vi platite i jednostavno sami ispaštate. I delite jednostavno sudbinu onoga što ste vi učinili. U sportu to nije tako. U sportu morate da imate mnogo veću viziju nego u biznisu. Dobro, specifično je i vreme danas, odnosno na neki period, govorimo o periodu kada su nastajali Partizan i Crvena zvezda kao sportska društva sa svim svojim sekcijama, klubovima, fudbalskim, košarkaškim i tako dalje. I možda smo još uvijek na nekom klizavom terenu u odnosu na to kako trebali da funkcionišu klubovi u ovim, ajde da ih nazovemo, novonastalim okolnostima ekonomskim i kod nas i u svetu i svuda, jer ta dva kluba, imali smo neke emisije o tome, su bili proizvod jedne nove države, jednog pobedničkog sistema u tom trenutku i odigrali jednu jako pozitivnu ulogu, ali su imali, što se kaže, ogromna leđa i podršku te države. Sad smo negdje između toga da oni treba budu privatni, društveni, ovakvi, onakvi, ali kao da nije definisan način kako oni treba da funkcionišu. Da li mislite i o tome kada kažete da nije lako voditi klub? Što kaže onaj naš stari narod, svako vreme nosi svoje breme. Dakle, uvek nam se čini da ono što je danas, da je teže nego što je bilo nekada pre. Ja mislim da je potpuno sve jedno i kako su vremena prolazila, jedna stvar je ostala zajednička i tada i sada su nam stvarno realno veće želje nego što su mogućnosti. Dakle, naše mogućnosti ne mogu da stignu želje naših navijača. Znači, ne menjaju se očekivanja navijača su uvek ista. Jednostavno su principi potpuno isti. I ako vi ne ispunjavate želje navijača i javnosti, a bez obzira gde pomerite lestvicu i šta uradite u sportu, uvek se želi više. Uvek se želi da uđete u Euroligu, svi žele da budu u top 8. Ko uđe u top 8 želi da bude, da igra Final Four. Ko uđe u Final Four, on prosto jednostavno želi da bude osvajač Eurolige. Jednostavno je to tako u životu i jeste to nekada bilo drugačije i Partizan i Zvezda jesu osnovani 45. godine oba kluba i zamisao tada, i čitao sam kroz neke knjige i pričao sa ljudima koji, ajde sada više i ne pamte to vreme, ali znaju, priče su osnovani i zamišljeni su da funkcionišu skroz drugačije. I to su jednostavno bili tada u vreme velike, ajde da kažem, neke zemlje koja je bila drugačija u odnosu na ovo. Danas granice su bile drugačije, mnogo više bilo ljudi. Finansijski je možda bilo jednostavnije u to vreme zbog, ajde da kažem, veće i drugačije organizacije države je bilo drugačije ulaganje u sport. Sad se situacija skroz promenila i vi ste malo prelepo rekli to, sada klubovi funkcionišu niti kao privatni, niti kao državni. I mislim da je država nekoliko puta komentarisala o tome, da jednostavno nema snagu da privatizuje Partizan i Crvenu zvezdu, a pre svega mislim i zbog svih okolnosti. A šta je tu po vama problem? Što je to toliko? A jednostavno mislim da je Partizan i Zvezda su, a ja mogu da kažem, slobodno kulturno nasleđe, tako što smo nasledili iz nekih davnih dana.
I sada jednostavno vi da privatizujete neki klub, vi vidite kako se privatizuju klubovi u pojedinim zemljama, pa ne mogu da funkcionišu. Ja neću da nabrajam sada, to su sve prijateljski, ajde da kažem, i nije sportski nabrajati klubove koji su nestali sa scene. Zamislite, ja mislim da nijedan navijač Partizana niti Crvene zvezde ne može da zamisli život u Srbiji bez postojanja Partizana i Zvezde. Ali ako vi privatizujete neki od tih klubova, onaj ko je privatni vlasnik apsolutno može sa klubom da radi šta god želi. To nosi taj rizik. Tako je, to je prvi rizik. S druge strane, jednostavno je veliko pitanje šta misle navijači. Dakle, a ja govorim sada u ime Partizana, čiji sam i predsednik u košarci, mi imamo milione navijača. I jednostavno je teško postići konsenzus da svi misle isto, da svakome će da odgovara neko ko privatizuje klub i koja je vizija tog kluba. I jednostavno puno postoji tu otvorenih pitanja koje je jednostavno teško rešiti. Ali realno mislim kao profesionalac da bi klubovi mnogo lakše funkcionisali i država imala mnogo, ajde da kažem, lakši posao kad su u pitanju Partizan i Crvena zvezda, kada bi oni bili privatni klubovi. S druge strane, ljudi koji vode klubove bi ulagajući svoj novac promišljenije radili, morali bi da uslade svoje biznis planove sa svojim mogućnostima. Ne bi mogli da dođu u situaciju da jednostavno potrošeno što nemaju i onda dođu i kaže, eto, mi jednostavno imamo problem koji ne možemo da rešimo i taj problem mora da se reši, ajde kažem, po inerciji, da ne bi bilo nereda, da ne bi bilo nemira, da bi jednostavno svi bili negde zadovoljni i tako dalje. To je s jedne strane nepravda prema državi, a s druge strane je i neodgovornost, oni koji vode klubova ponašaju se tako. A dosta imate takvih ljudi danas koji jednostavno žive od tih klubova. Vi vidite, recimo, naše najtrofejnije klubove, a pre svega mislim na Partizan i Zvezdu, i ne mislim samo na košarku, nego mislim na i ostale sekcije, da ljudi koji vode te sportove jednostavno žive od toga, da im to bude i privatni biznis i jednostavno posao koji rade u ime, ajde da kažem, narodnog ili državnog kluba, kako god hoćete nazvati. Redko ko kaže ovakve stvari javno. Ali to je istina. Ko mi kaže da nije istina, jednostavno nije iskren i, ajde da kažem, nema petlje, se suoči sa realnošću. I to jeste tako. Vi imate pojedine predsjednike klubova, moje kolege, jer ja nemam šta protiv njih i njihova principa rada, ali jednostavno samo žive od tih klubova kojim oni upravljaju. Odnosno žive od državnog novca koji raspolažu svojim klubovima. Da, to je bilo u redu što smo rekli da je to privatni klub, ali pošto nije, onda... Ja nekako se uvek trudim da svake godine moja kompanija, neka od mojih kompanija bude sponsor klubu čiji sam predsednik i jednostavno time pokazujem da na tom mestu gde se nalazim, to je pre svega velika čast. Velika je čast biti predsednik kluba kao što je Partizan, a to jednostavno i ta čast ima neku svoju cenu. Jednostavno mislim da ako stičete određeni ugled, određenu poziciju, kontakte i imate taj osjećaj, te časti predstavljajući nekim klubom kao što je Partizan, jednostavno to mora da ima svoju cenu, a ne da bude još na trošku. Zamislite, još sada dođem, ja za 4 godine ili 4 nešto godine nikada nisam platio privatni ručak sa klubskog računa, recimo za klubske potrebe, za bilo šta, nikada nisam putovao na račun kluba, nikada, apsolutno nikada nisam bio trošak klubu, uvek su moje kompanije bile sponzori. I jednostavno dok se bar situacija u tom pogledu ne promeni, u upravljanju klubovima, jednostavno će uvijek biti problem. Da, evo, ja isto neću spominjati imena, ne bi neke svoje privatne razgovore da izlažem javnosti, ne bi bilo ni pošteno, ni korektno, ali nije ni važno koji je klub, isto je jedan veliki klub ovde, gde je jedan od vodećih ljudi tog kluba mi rekao, bukvalno o fudbalu se radi, kaže, pa ne, naravno da ćemo uvijek da dugujemo, koji kao klub ne duguje to, kao ne vidi ništa sporno o tome, da li je to u redu, podijeljeno i da li je normalno. Pa mislim da taj, ne znam ko vam je rekao i da znam, verovatno ne bih ni ja komentarisao kao što ne komentarišete ni vi. Kao fenomen, nije on jedini, znači to je princip poslovanja fudbalskog kluba. Što se tiče Partizana, ja sam dugove nasledio. Danas Partizan znatno manje duguje nego 2017. godine. Dakle, znatno, možda i više duplo, realno. Ali taj koji vam je to rekao, on nikada nije radio privatni biznis. Dakle, on nikada nije živeo od svoga novca. Ili živeo od neke državne funkcije, ili radio kod nekoga, ili upravljao klubom. Dakle, ako imate privatnu kompaniju, u istu rečenicu ne može stati ni dugovati. Što znači dugovati? Ja mislim da je to neodgovornost, mislim da je to loša navika, mislim da je to nekultura, mislim da je to nehigijenski i tako dalje. Ok, ako ste uzeli klub koji je dugovao, ne znam nije koliko miliona eura, pa ste vi nešto sad tu uradili i onda dugujete. Ili ok, ako se desila korona, pa onda jednostavno to je, a ja kažem, destabilizacija nekog redovnog poslovanja i iz nje proističu neki dugovi. To su vanredne situacije gde postoje opravdanja, ali da vam neko prizna da je normalno dugovati i da svesno ulazi u dugove,
ja mislim da to ova grupa ljudi koja spokojno, živi. Bilo je spokojno to izgovorio. Ajde, pa zato, nećemo o tom. Zato što to ljudima, o čemu se radi? Jer kad vi tri puta ne uhvatite lopova da krade, on četiri put kada dođe, on ne može da krade. On ima osjećaj da je to njegov biznis. I to je potpuno isto tako u sportu. Ako vas neko ne zaustavi da radite takve stvari, vi onda veoma spokojno reagujete, eto na konstataciju, je li normalno dugovati? Pa nije normalno. To nije normalno. Dobro, evo da malo krenemo. Kako ste se vi našli u sportskoj priči? Prvo ste krenuli sa fudbalom, je li tako? Bili član upravnog odbora. Godin sam na Partizanu, tu gde ste počeli se pojavljati u javnosti kao neko ko je član tih upravnih organa, da ih nazovemo tako. Aj kažem, veoma specifična situacija, ja nikada nisam govorio recimo o tome. Ja sam navijač Partizana bio kao dete. Evo pričam o tome, znate da to zameraju, ljudi kažu treba sportista, možda i nesvatujući da se vremena menjaju, gde je važno i naravno šta radi sportski deo kluba, govorimo o timu, o treneru, a šta radi upravo, to je neka druga priča. Ali evo, ajde da razjasnimo to. Da ću vam veoma direktan odgovor. Recimo, to je možda i neka moja životna priča. Ja recimo sam kao dete od 7. razreda osnovne škole trenirao fudbal. Kasnije sam igrao veliki fudbal, pa sam igrao i mali fudbal, profesionalne biznis ligi i tako dalje do pre 2 godine dok nisam imao prelom noge. Jednostavno ja fudbal volim. I kad sam dete bio, uvek sam želeo da idem na utakmice Partizana. Dakle, nikada niko nije hteo da me vodi i u 7. razredu osnovne škole, pošto sam ja odrastao u Čačku, otac nije hteo da me pusti na utakmicu Partizana. Radilo se o utakmici Partizan Crvena Zvezda, pa ja sad više ne mogu da se setim koji je to bio derbi, ali recimo da je bio 70 ili 80 i neki i tako dalje. Jedan veliki navijač Partizana iz Gornjeg Milanovca, Goran Ćimović, dođe kod mog oca i zamoli ga da dođemo da idemo da gledamo utakmicu. Dakle, ja sam tada došao autostopom iz Gornjeg Milanovca, pošto nismo imali novac za kartu, kupili smo kartu da uđemo na stadion i to mi je bio prvi osjećaj kad sam došao na neku Partizanovu utakmicu gde je atmosfera bila neverovatna. Dakle, to je na meni ostavilo jedan, ajde kažem onako, dubok trag što se tiče fudbalskog kluba. Nakon godinu dana slična situacija je bila, samo smo gledali utakmicu Partizan Olimpijakos u Pioniru. I tada je bila tuča nekih Partizanovih navijača u to vreme, ja se više ne sjećam ko je to bio. Ja kad sam ušao u Pionir, ja nisam živ mogao da verujem kakva je atmosfera i šta se dešava. I jednostavno, ta atmosfera koju ja nikada do tada za svoj život nisam osetio na jednom mjestu, koliko je energije, ljubavi, borbe prisutno, dinamičnosti i tako dalje. I onda mi je taj pečat košarke od svog 8. razreda ostao nekako u glavi. Ja se nikada nisam bavio košarkom, ja iskreno nisam znao kad sam došao u Partizan potpuno sva košarkaška pravila. Ja to ne krijem. Ja sam naučio kroz ovih 4-5 godina, a apsolutno sve znam, ne mogu da se bavim sportom, da kažem tim sportskim sektorom, zato što jednostavno ne mislim da sam toliki profesionalac da ja odlučujem koji će igrač da igra ili da se mešam struci, to nikada nisam radio. I onda 2014. godine kad smo mi došli u fudbalski klub Partizan, ja sam došao kao Partizanov za pomognem. I ako se sećate iz tih novinskih natpisa i to je i bila priča, ja sam neko ko je prvi doneo svoj novac 2014. godine kada nije bilo 1 eura u kasi. Bio je pokojni Darko Grubor živ, njemu sam lično dao novac i od tog novca smo svi zajedno tada krenuli. I to ljudi koji su sada u Partizanu ne mogu da ne kažu da je istina, kada istina postoji papir jednostavno u tome. Onda je ispalo sve što je ispalo 2015. godine u Partizanu, fudbalskom klubu i nakon toga 2017. godine ja nisam previše bio aktivan, bila je to jednostavno neka rasprava i svađa s njima i nepravda koja je nama učinjena tada kao ekipi koja je bila u Partizanu i onda su došli ljudi iz tada iz Košarkaškog kluba. A šta se u kratkim crtama desilo? Da, mislim... O fudbalskom klubu? Da, da. Pa jednostavno došlo je, ajde kažem onako, kao i u svakom nekom sistemu kada dođe do drugačih razmišljenja, naprave se, da kažem, dve strane. Jednostavno se situacija podelila na pola. Podelili se sportisti, otišli s jedne strane, drugi deo ostao s druge strane, jedan ostao u klubu, drugi ostao van. I sada mi je žao, ne zbog sebe, ja nisam nikada imao ambicije neke prevelike tada u to vreme u fudbalu, žao mi je što su ljudi ostali van, kao što je bio Moca Vukotić, Nenad Bijeković, Muja, recimo, ne znam, bilo je tu dosta ljudi koji su nekada bili u Partizanu i gde su jednostavno ljudi koji su gradili Partizan podelili na dve, sam bio tada i samo Milošević sa ove strane i puno sportista značajnih koji su, ajde da kažem, gradili istoriju Partizana. I jednostavno se napravila situacija koja se napravila i eto, ja kasnije nisam nešto više teo da se uplićem u to.
krenuli su negativni medijski natpisi, to meni šteti jednostavno u svom biznisu i nisam želao trošiti energiju više na tu celokupnu priču. 2017. godine u septembru mesecu, tada ljudi koji su vodili košarkaški klub su došli kod mene u firmu. Nikola Peković je podneo ostavku, klub nekoliko meseci nije imao predsednika i oni su rekli meni, tada mi znamo da ti nisi iz košarke, ali nama treba neko ko se razume u biznis, da jednostavno posložimo stvari, da napravimo klub, da on bude uređen, da funkcioniše. Nemamo nikakve ambicije u tom nekom trenutku velike, ali jednostavno želimo da klub sačuvamo ili klub bio na ivici propasti. Dakle, klub je od ukupnih svih sponzorstava u tom trenutku imao nešto malo više od 1.000.000 eura koji su unapred bili potrošeni i duga više nešto malo više od 7.000.000. Jednostavno situacija je bila beznadežna, bez ugovora, bez s igračima, bez kvalitetnih igrača i tako dalje. I ja sam u tom nekom trenutku razmišljao da li mi to sve treba u životu, da li hoću, da li neću. I nekako je u tom trenutku pobedila ta ljubav stvarno prema Partizanu. Ja realno sam mislio na sebe i sam razmišljao šta me sve čeka u svemu tome, nikada to ne bih prihvatio. Ali jednostavno taj osjećaj iz osmog razreda, ste utakmice i to kasnije što sam ja video, je jednostavno ta želja i to što jeste Partizan zapravo me je uvuklo u sve to. I mogu da kažem danas, posle 4 godine i nešto, bez obzira što je bilo i lepih i teških trenutaka, pa opet lepih, nikada se nisam pokajao, apsolutno. I mislim da svaki trenutak koji sam proveo u Partizanu, sam gledao da Partizanu bude bolje i da uživam u svemu tome, bez obzira na teške trenutke stvarno koji su iza nas. Dobro, da na neki način podučimo crtu s ovom temom. Smatrate da taj nedostatak nekog profesionalnog sportskog iskustva, govorim igračkom, nije mana danas, već da klubovi, ajde da tako nekako razumemo ovaj deo razgovora, u delu kojem se vi bavite više i funkcionišu kao preduzeće, ili jednostavno to budućnost nekada, će to morati da ide u tom smeru? Ja jednostavno stvarno mislim, ne da mislim u svoju korist, ali mislim da klubovima treba da upravljaju ljudi iz biznisa. Dakle, da angažuju kvalitetne sportske radnike i da sportski radnici daju rezultate kakvim klub postavi. I to tako funkcioniše u celom svetu. Dakle, neko ko je košarkaš i ko je sportista može i ne mora da znači da će biti uspešan u biznisu. Jednostavno, voditi klub, voditi financije, praviti organizaciju, povlačiti dobre poteze, jednostavno morate da imate neke druge sposobnosti van onih iz sveta sporta. Višestruko je korisno, ako se razumete u košarku, ako ste živeli u košarci, ali jednostavno to nije teško naći. A najgore u klubu, recimo, imati onoga ko nikada nije uspeo u biznisu i koji ima komplekse od takvih stvari, koji nikada nije uspeo u sportu, koji sebe nikada nije pronašao i jednostavno napada sve druge tako što, ne znam, nije izmišlja razno razne priče, a jednostavno u nijednoj sferi života nije uspeo. Niti u politici, ni u sportu, niti u biznisu, tako da. Dobro, evo, kažete i sami da preuzimate klub, da su vam rekli da je važno ga organizovati, staviti ponovno na noge bez nekih opterećenja. Imamo onaj Partizan u košarci, uvijek bio, imao težinu neku veću i u onoj zemlji i u ovoj, od vremena ono Kiće, Praje, Ranka Žeravice, pa do, aj možemo slobodno kažemo, tandema Vujošević-Danilović, da su oni isto nosili klub u jednom značajnom periodu i igračkom, kad je bio Danilović i kasnije u ovom upravnom, kako kažemo. Dolazi taj jedan dramatičan pad u svakom smislu u toj nekoj prelaznoj fazi. Preuzimate klub i ne očekuje se mnogo, ali naravno navijači uvijek mnogo očekuju i ne može se reći da tu nije bilo nekih iznenađenja pozitivnih, tipa, ajde da krenemo možda od Trinkjerija, to je neka prva velika, kako voli Ivica Ilijev da kaže, bomba kad dovodi igrače, ali u tom nekom po zvučnosti, stručnosti i po svemu veliko košarkaško ime. Za klub u kakvom je stanju bio Partizan u tom trenutku? Ja sam čovjek koji nikada u životu nije tražio alibi, nego uvijek tražio način. Dakle, to sam u biznisu naučio, da postoje dve stvari u životu. Ili ćete da tražite način ili izgovore. Izgovori vas vode u čor sokaka, način vas vodi napred. Tako da, ja ne mogu u toj koroni da tražim izgovor iz bilo kakve situacije kasnije koja je se desila, ali jednostavno to je realnost koja se dogodila, gdje naši planovi koji su, ajde kažem, projektovani 2017. i 2018. godine su prosto jednostavno pali u vodu. Dakle, ne mogu ja da krivim ni Trinkjerija, niti bilo koga drugoga, niti igrače koji su dali sve od sebe, niti ljudi koji su u klubu, jednostavno je zaustavljeno nešto što nije moglo da se zaustavi. To nije moglo se zaustaviti. Jednostavno taj pad, mi kada doživite ozbiljan pad i kada imate ozbiljnu povredu, a mi smo trenutku imali ozbiljnu povredu svi zajedno koji smo bili u klubu, jednostavno trauma koju morate da nosite u nekom periodu da bi preživjeli. Tako? Znači, mi smo preživjeli, konsolidovali smo se,
ali ta prošlogodišnja godina koja je posledica korone je za nas stvarno bila užasno teška godina. Užasno teška u smislu posledice koje su se dogodile tada. Vi nejasno ne možete da prihvatite da ste s nekog vrha nepravedno sklonjeni, skinuti, da vam je sve nešto oduzeto, a jednostavno nemate alate i nemate moći da se borite protiv toga jer je to izvan vaše granice mogućnosti. I to, ali to je opet nešto što je dobra stvar, što da se dogodilo. Da počinjali ste preko Evrokupa hitali ka Evroligi na neki način u tom trenutku kada tako je to stalo. Da. Tako je. I mi bismo jednostavno, ja ne mogu da tvrdim u tom trenutku da bismo se 100% vratili u Evroligu, ali biti prvi i imati prednost domaćeg terena sa Partizanovom publikom u tom trenutku je bila velika prednost za Partizan u naletu kako smo mi bili. Nama jednostavno je dostavilo mesec ili mesec i po dana da svi zajedno ostvarimo svoje snove, ali mogu da vam kažem da sam preponosan na jednu činjenicu, a to je da smo svi zajedno ostali na okupu, ne govorimo o treneru, o ekipi, nego govorimo o klubu, govorimo o upravi, govorimo o sponzorima. Ja sam izdržao sve pritiske prošle godine, prošle sezone koji su bili, jer ja sad ne mogu da vam kažem da najgore u životu je braniti svoju poziciju i najnezahvalnije je govoriti nekada o sebi. I to je negde Duško Vujošević u nekoj emisiji rekao, ako se ostaje povuče, pitanje šta će da bude sa Partizanom. Nisam ja to čuo od njega, ja sam bio svestan te činjenice i nisam želeo u tom trenutku da razmišljam o tome, zato što sam znao da ne postoji alternativa. Ali da je postoji alternativa koja je u tom trenutku bolja za Partizan. Ne da bi je prihvatio zbog sebe, nego bi je prihvatio zbog Partizana. Ja jednostavno nemam problem to da kažem i nisam se ja rodio za fotelju, ja dovoljno imam svog posla i svojih kompanija i svojih kontakata koje sam stekao radeći u biznisu pre svega, da ja nemam taj problem, te vrste, da moram da budem u medijima da bi neko znao za mene. I jednostavno, na celokupnu situaciju koja se izdogađala, sve ukupno sam ponosan što smo danas tu da jesmo. Dobro, znači pričamo sad, kako su na neki način iskustva onda iz tog perioda? To je opet nešto što je značajno za taj neki buduće aktivnosti vaše ili možda odmah da pređemo na dovođenje prvo Zorana Savića, kasnije Željka Obradovića, ali ne bi da podcenim igrača daleko od toga taman posla, ali vi u ovom trenutku imate jednu all-star direktorsku i trenersku funkciju u odnosu na tim, ali to je, rešili ste krenete na taj način u upravljanje novog jačeg tima. Pravite kako, nova godina je bila, prošla nova godina, sada je već gotovo godinu dana. Dakle, 11 meseci iza, mi smo imali taj težak period u utakmicama, recimo, taj januarski, ajde da kažem, i do pola februara smo imali 7-8 nekih jako teških utakmica, raspored je bio užasno težak. Pre toga smo neke utakmice izgubili, promena trenera, dolazak novog trenera, pa onda njegov startni uspeh, pa onda pad i tako dalje. Gotovo sam bio siguran, bez obzira što je klub dao sve od sebe, da će jako teško biti u tim utakmicama u januari i u februaru. A sam odlučio, negde bio, da ako krene lošim putem kao što je krenulo, odmah krenemo u organizaciju naredne sezone da ne bude kasno. Nema šta da čekamo da se dogodi, jednostavno je bio cilj od februara meseca sačuvati klub u ABA ligi i sačuvati nekako poziciju u Eurokupu i graditi kuću za sledeću godinu. I bilo je jako teško raditi pored svih napada od strane tada organizovane navijačke grupe koja je kasnije imala i problem sa zakonom i, ajde kažem, pojedinih ljudi iz javnosti, jer nekako ljudi su po inerciji slični životinjama. Kada osete nečiju krv, oni svi idu na njega i jednostavno teško je se braniti od toga. I oni su osetili našu lošu situaciju u tom trenutku i svi su krenuli na nas. Ali ja jednostavno sam imao svoj pravac i išao sam... O kome tačno mislite? O svima? O generalno. Generalno, da. Generalno. Ne mogu da kažemo, ne mogu da generalizujem stvari, ali mislim o većini. Svi oni koji su gledali godinama uspeh Partizana i to što mi napravili dovođenjem tada trenera koji je bio renomiran za poziciju kluba i tako dalje i kasnije podigli klub na jedan visok nivo, smo imali, a ja kažem, dosta ljudi koji su sedeli sa strane i gledali i čekali se nešto dogodi. Dakle, prvo dovođenje Zorana Savića na mesto sportskog direktora smo poslali jednu ozbiljnu poruku javnosti da se sprema nešto što je stvarno veliko. I Zoran Savić u tom trenutku prihvatio da bude sportski direktor, dakle pod određenim uslovima i garancije s moje strane da će klub ići u nekom pravcu, a ja kažem, osvajanja nekog trofeja da se vratimo u Euroligu. I onda zatim razmišljanje o treneru i Zoran je to negdje izjavljivao, ja kad sam mu rekao da bih želeo da se vrati, kako se zove, Željko Obradović, on je u kontekstu rekao da bi on isto volio da vozi Formulu 1, ali jednostavno to tako ne funkcioniš, ali
bili smo uporni i mislim da je tu i dovođenje Željka Obradovića, ajde kažem, stavilo pečat na ono šta klub može, šta klub želi i šta klub očekuje u budućnosti. I jednostavno, kad smo završili posao sa Željkom Obradovićem, to je jedan od mojih najsrećnijih trenutaka u životu, kasnije smo krenuli da pravimo tim. Dakle, potpuno smo bili svesni da nemamo... Ti pregovori su dugo trajali ili ste znali da će doći? Ukupno dva sastanka. Ali ja mislim da moja intuicija, koja je jaka, nevjerojatno jaka, mi je nekako... Imao sam osjećaj u stomaku da će da prihvati. Tu nije čačanska veza proradila ili... Pa ja mislim da je sve pomešano. Čačanska veza i ljubav prema Partizanu i trenutak kome se Partizan nalazio i jednostavno Željko je jedan od najvećih Partizanovaca koji sam ja upoznao. Inspiracija u životu za neki posao. Pa ja mislim, on prošao da, sve ja mislim da čovjek ako može da bira svoj život i da ga kreira, da utiče na njegove odluke, ja mislim da to što on uradio će nekada knjige pisati o tome, realno. Da počnete karijeru negde, osvojite Euroligu s takvom ekipom i takvim klubom u to vreme i s takve zemlje 92. godine, da osvojite još 8 evropskih titula u svakoj zemlji gde se ostavi se ozbiljan pečat i da se nakon ukupno 9 titula vratite u Partizan na mesto gde ste počeli. Pa ja mislim da jednostavno ne postoji za nekog dobrog, ajde kažem, režisera bolja tema za neki ozbiljan film kome treba neko da se posveti. Jasno. Dobro, evo, pričat ćemo i o samim rezultatima, aktivnostima na terenu, ali evo, spomenuli ste malo pre da ste imali silne probleme. Mislim da ste čak i zakačili tu temu i ova grupa koja je, znamo šta radila i kako funkcionisala, Veljka Belivuka i tako dalje, imali ste i tu određenih problema i bar je tako štampa prenela, sad ja ne znam šta je tu tačno, šta nije. Pa iskreno, mnogi, ne samo ja, su imali ozbiljan pritisak sa njihove strane. Znači jednostavno to što su oni organizovali, to što su oni napravili, su želeli da vladaju apsolutno pre svega Partizanom, a onda su im pali na pamet i neke druge stvari. A ja nekako nisam čovjek koji trpi kompromis. Ja kad upravljam sistemom, želim da upravljam sistemom i da imam stvari u svojim rukama. Znači jednostavno mogu da razgovaram sa vama ili s bilo kim drugima, ako imam odgovornost, onda tu odgovornost ako ne delim s drugim, niti odluke ne mogu da delim s drugim. Znači moram da ih donosim sam na osnovu svog razmišljanja i tako dalje. Oni su želeli da se mešaju u rad kluba i kada će navijače dođu i na kojoj će tribini da budu i šta mogu da rade i jednostavno im nije odgovarao neko koji im je prkosio u tom trenutku. Ja nisam prkosio što sam bio lud u tom nekom trenutku pa se nisam bojao za svoj život. Ali jednostavno imam neke svoje stavove u životu koje nikada nisam menjao i neću nikada da ih promenim. Zato sam to što jesam i zato sam i napravio određene rezultate u svem onome što sam radio u životu. Ali nije bilo jednostavno s njima, dakle, s ljudima s kojima je teško razgovarati, teško komunicirati, je najjednostavnije i ne komunicirati. Ja sam kasnije prestao komunikaciju da imam s njima, oni su pokušavali da uspostave tu komunikaciju, ali jednostavno ja to nisam želeo. A na kraju opet, Bogu hvala, pa je se to završilo, a ja kažem onako, pravda je rekla svoje, da se završi kako treba i sklonjeni su, otišli su na mesto gde su jednostavno i zaslužili da budu i nama je omogućeno da radimo. Ali nama prošle godine, u vreme korone, u vreme loših rezultata, nakvih posledica od korone, pre svega u košarci, ne govorim samo u biznisu, njihov pritisak sa njihove strane, vi ne možete da verujete šta je bilo voditi klub. Samo bi znači, još to falilo. jednostavno to je bilo ono kao kada imate osjećaj da ste negde na nekoj lepoj plaži na moru i aktivira se vulkan negde. Jednostavno to je takva situacija i ne možete da se branite od toga, nego morate da vučete napred i da verujete da će doći neko svetlo na kraju tunela i da će proći sve. Uvek su se dešavale to razne stvari, kasnije to je eskaliralo stvarno do suludih momenta, ali evo da čujemo, ako možete da uzmete slušalice, šta je Dule Vujošević pričao o jednom sličnom događaju dok je on vodio klub. Ima jedna knjiga koja mi se sviđa, Kliova, otići ću ne rekavši sve. Jedan igrač sa Slačionice je bio u konekciji preko brata sa tom grupom navijača. Govorio je kad se primaju stipendije, kad se primaju neke pare i ja sam onako malo naivno, kad mi je Miloš Vujanić rekao da se to njemu desilo, pre toga ja nisam znao za to, ušao u taj sukob koji je izazvao organizovano navijanje protiv mene, da sam isto reagovao i
onako suludo i nepristojno i s određenim nekim gestovima. Nije to bio ni malo sladak početak. Evo, čuli smo i ovu priču. Navijači su naravno neizostavni deo Partizana i nešto što čemu se priča o Euroligi, pogotovo kad se igraju utakmice u Pioniru, kao jedna kultna stvar. Ali naravno uvek ima problema, videli smo s čime se Dule suočavao, treba raditi na tome, to je, da li je to uopšte moguće uspostaviti neku vrstu kontrole, ne u smislu da iko kontroliše, nego da svi rade za dobrobit kluba, svako na svoj način, neko kroz davanje novca, kroz igranje ili kroz navijanje. Pa ja moram da priznam da Duško je neko ko ima veliko moje poštovanje, bez obzira na sve to kako se izdešavalo, šta je bilo, i ja sam o tome nekoliko puta govorio, neke njegove stavove koje on ima ne podržavam, ali jednostavno ne mogu da ne poštujem čovjeka koji je ostavio takav sportski trag u Partizanu i izgradio jedan ozbiljan deo Partizanove istorije, čiji sam ja sada predsednik. I izuzetno cenim njegovo mišljenje, njegovo razmišljanje i nekada kad sam prvi put počeo da pričam s njim 2017. godine, nismo imali dobre odnose, ali već 2018. godine... Da, bilo je tu raznih situacija. Raznih situacija, stali. Da i njega spomenemo. I onda što se dogodilo? Ja u nekom trenutku nisam njega razumeo u nekim stvarima. Kako je vreme prolazilo, meni je sve bilo jasnije ono što on govorio. Znači, jednak su mi se sklapale kockice i nekako sam izgradio sliku kroz šta je sve prolazio u prošlosti i kakve situacije mora da prođe da bi jednostavno Partizan uvek nastavio da ide unapred. Odnos sa navijačima, mi danas nemamo te probleme, imamo fantastičan odnos sada sa navijačkom grupom i sa navijačima, je uvek težak, nezgodan, veliki je broj ljudi, različite su očekivanja. Vi ste imali sada ovu zadnju našu utakmicu koju smo odigrali pre nekoliko dana, gde se desilo recimo da su naši navijači bacili opet predmete na utakmici Eurokupa na parket. Dakle, mi imamo situaciju da i razumem navijače koji nemaju novac. Sa primio mesta recimo u areni je bačen predmet pre neki dana utakmici gde je karta koja je plaćena 500 eura za godinu dana će stići kazna 15.000 eura. I svaka sledeća kazna za bacanje predmeta se uvećava višestruko i jednostavno ja ću da iskoristim priliku da apelujem na navijača, ako žele dobro klubu, ako žele da gledaju dobru košarku, dobre igrače, kvalitetne, to mora da se plati. A plaćati kazne u isto vreme i obezbediti plate, to jednostavno nije moguće. Dakle, to je besmisleno. Besmisleno, da, ja ne mogu da razumem to ako dođete na utakmicu i podržavate klub, kakav je to znak protesta i ako vam se ne sviđa sudijska odluka da bacite nešto na parket, gde će klub da plati kaznu. Šta ste dobili tačno tim činom? Šta, možda mrzite mene, možda mrzite nekoga u klubu, možda šta, ne razumem šta imate tačno toga. Nama recimo prihod na toj utakmici je bio za sve karte koji su ušli gledali utakmicu u tom trenutku je bio manji od kazne koje će biti. Pa gde je smisao celokupne te priče? A jednostavno, da, karte će u budućnosti da koštuju više da bismo pravili rezervacije zbog kazni, zbog navijača koji su neodgovorni, pa bi bilo lepo da oni navijači koji imaju takve navijače pored sebe, koji takve stvari rade, da ih posavetuju i da ih upozore, jer će oni plaćati skuplje karte. Ali evo da damo upravo motiv današnjoj publici, među kojima je naravno najveći deo normalnih ljudi, kako je to nekad funkcionisalo, čujemo i Tonija Kukoča šta je rekao na ovu temu. Možda zvuči čudno otkud on, ali evo bit će vam jasno kad ga čujete. To mi je strašno drago, to mi je jedna vrlo draga uspomena, taj ispraćaj Partizanove publike nakon zadnje utakmice prvenstva. Ja mislim da je bio i mlađi gospodin sa svojim sinom, me zaustavio i predstavio me svome sinu i rekao, mada ga nisam baš najviše volio jer je stalno dobija moj Partizan, evo sine, ovo ti je bio najbolji igrač on je rekao na svijetu u to vrijeme. Toni Kukoč je bio gost ove emisije, a ovaj prvi deo se odnosio na posljednju utakmicu koju je tada Jugoplastika igrala u Beogradu. Već su počinjali sukobi, već je bilo tenzija, ali je cela hala sportova gde se igrala ta utakmica, pošto je odigrao još jedna od svojih majestralnih utakmica, Partizan izgubio, ali upravo Partizani navijači su ga ovacijama ispratili i evo, pokazali poštovanje za sportistu i džentlmena na terenu.
Partizanova publika je drugačija. Dakle, ja mislim da Partizanova publika je pre svega košarkaška publika, nije fudbalska publika. I ko nije bio na utakmicama Partizana, jednostavno ne zna šta znači košarkaška publika u odnosu na neku običnu publiku koja dođe da se zabavi, koja to vidi kao neki event, a ne neku utakmicu. Ali kao i u svemu u životu, uvek postoje pojedinci. Dakle, ja ne mogu da kažem da to što se dešava kod nas se dešava od velike većine naše publike. 99,90% ljudi koji dođu u našu utakmicu su stvarni partizanovci koji jednostavno znaju šta je košarka i bodre klub. Ali u svakom semenu ima kukolja. Dođe vam 20 ljudi koji će da baci na nekoga nešto, koji će da povrede sudiju, koji će da prozovu nekoga, koji će da napravi neki skandal, nešto bace na parket i onda jednostavno dođete u situaciju da na neku dobru utakmicu ili neki dobar spektakl koji treba da vam ostavi dobar utisak i da ga zapamtite, ostane neki ružan trag zbog nekoga takoga. I naša publika je, a ja kažem, širom Evrope poznata i svi oni koji su nekada i ranije i danas koji gostuju u Partizanu, pa čini mi se da imaju veći strah od publike nego nekada od ekipe. Pa, uglavnom stalno je spominju. Tako je, uvek se tresu noge, teško se ubacuju slobodna bacanja, tako da jednostavno to nije jednostavna situacija. Pre svega kada imamo utakmice, recimo, koje su, ajde da kažem, utakmice protiv našeg gradskog rivala, protiv budućnosti ili neke jake evropske utakmice, zamislite kad se skupi u areni po 17-18 hiljada ljudi i kada krene navijanje, to je energično, kada to radi Partizanova publika, pa jednostavno to neki igrači nikada nisu doživjeli u životu. Mi, recimo, sa ovom našom, ajde da kažem, mladom ekipom koja ima prosečnu starost od 23 godine, nešto malo više od 23 godine. U nekim prvim trenucima smo imali s njima problem pred našom publikom. Nisu navikli da igraju pred publikom kakva je Partizanova publika. Previše buke, pritiska. Tako je, to je veliki pritisak. Ali mislim da je dobitna kombinacija kada mlad igrač nauči na Partizanovu publiku koja je genijalna u navijanju u košarci, da je to dobitna kombinacija. Taj igrač može da igra pred bilo kojom publikom bilo gde na svetu. Dobro, i Partizan i Crvena zvezda čine svaki na svoj način velike napore da njihovi timovi budu u vrhu, da budu najbolji. Ono što smeta javnosti jeste taj neki antagonizam, da upotrebim najblažu reč, koji je postoje u odnosima, ne sad, mislim, to traje već nekih i više od deceniju. I ima li tome kraja? Znaš, pitam ovako jedno obično pitanje. Pa vidite, ja kažem, nije Ostoja Mijailović prvi predsednik Partizana koji je imao problem od 2010. godine. Ti problemi nisu bili takvi do 2010. godine. Dok je Crvenom zvezdom su upravili neki normalni ljudi i tako dalje, nisu bili takvi problemi, ali dolaskom ove sadašnje aktualne uprave na čelu sa čovjekom čije ime ne želim da spominjem, jednostavno su se promenile okolnosti. Kada neko ima na umu da, ja kažem, uspehe u košarci ne postiže samo na parketu, što je velika greška i što jednostavno urušava sport, urušava ulaganja, ruši nade za bolje sutra, da kažem, u sportu, se dešavaju problemi. Dakle, nije Ostoja Milović jedini lopov koji je bio u Partizanu, koji je nazvan s njihove strane, bio je to i Duško Vujošević, bio je to i Saša Danilović. Peković se nije previše bavio tim poslom, igra još uvek košarku aktivno, pa i nije bio na meti, ali jednostavno svi mi koji smo se bavili, koji smo bili negde neko ko se bavio stvarno pošteno svojim poslom je bio na njihovoj meti. Vi imate u poslednju utakmicu, ne znam da ste planirali da stavite to kao pitanje, ali moram da napomenem da recimo naš zadnji derbi koji je organizovan od strane Crvene zvezde u Pioniru, gde ja nisam na bezbroj telefonskih poziva novinara, čak ste me i vi zvali da imamo emisiju pre tog derbija, gde sam vam najljubaznija se izvinio i rekao sam vam da treba da imamo ovu emisiju da nakon derbija i hvala što to potvrđujete. Nisam želeo da odgovaram na bilo kakva pitanja druge strane, nisam želeo da dajem medijima prostor da dižu frku, bilo kakvu pre derbi. Jednostavno sam želeo da taj derbi bude odigran konačno u nekoj fair sportskoj atmosferi. Dok je druga strana spremila kampanju 15 dana pre utakmice, prvo od FMP-a, pa onda nadalje, dok nije došla situacija, taj čin da igram utakmicu protiv Crvene zvezde, gde se ta utakmica pretvorila u jednu veliku sramotu celokupne organizacije koja je otišla širom sveta. Dakle, organizovati 200-300 plaćenih navijača koji su došli 2 sata pre utakmice, da pevaju pogrdne pesme 40 minuta najboljem treneru u Evropi, a i možda najboljem treneru na svetu, je najveća sramota, ja mislim, u novijoj istoriji Crvene zvezde.
Dakle, ja ne mogu da krivim tu većinu navijača Crvene zvezde, zato što su mi gledali taj snimak, nije pevala većina, pevala je velika manjina. Dakle, radilo je se o jednoj plaćenoj navijačkoj grupi običnih ljudi koji su uzeli verovatno neki sitan novac da pevaju organizovano i vređuju Željka Obradovića, pojedine igrače koji su igrali u Crvenoj zvezdi. Zašto mi nikada nismo vredili Corija Voldena? Zašto mi nikada nismo vredili neki igrače koji su prešli u Crvenu zvezdu? Jednostavno, to je sportski i fair potez, jednostavno, ne može se ljutiti na takve stvari. Gde smo došli u situaciju gde sam jako predsjednik kluba koji bi trebao nekom trenutku da zaštiti svog trenera i svoju ekipu i svoj klub, ostao nem poslovne utakmice. Nisam imao niti jedan komentar kao ni pre utakmice. Jednostavno, ne znate šta reći da dođe vam takav trener. Ja ne mogu da krivim i Dejana Radonjića koji je stvarno jedan gospodin i koji je svetla tačka sa pojedinim igračima u Crvenoj zvezdi. I Crvena zvezda je klub, naš rivalski klub koga veoma poštujem i njihove navijače i njihovu snagu i sve ono što su postavili kroz istoriju, ali jednostavno pojedini ljudi koji sede u Crvenoj zvezdi, njima nije mesto da sede, ja ne znam gde, ne mogu da vam kažem mesto gde im nije mesto. Znači, nije im bilo mesto u politici, nije im bilo mesto u biznisu, sve im je u stečaju i sada su naše utočište u sportu i da remete jednostavno taj najlepši sport koji je jedan od najlepših sportova, ajde da kažem, u Evropi, u Americi već je najlepši i tako dalje. Košarka kao sport teži da dosta napreduje. Neće nikada stići fudbal, neće nikada biti tako masovan sport, ali bit će lep sport. Da dođete u situaciju da imate nekog takvog u sportu kao što taj čovjek koji pravi haos 10 godina i koji jednostavno pokušava da destabilizuje sistem klubovima koji se takmiče protiv njega tako što će da ih napada medijski, tako što će da izmišlja afere, tako što će da izmišlja razno razne stvari, ali ja jednostavno prosto pitanje neko normalan treba da mu postavi, a zašto jednu takvu utakmicu niste organizovali u Euroligi? Pa zato što biste bili izbačeni istog momenta. Da dođete u situaciju da vi pretite sudijama pred utakmicu, da dođete u situaciju da pevate 40 minuta onako pogrdne pesme nekom koji je najbolji trener u Evropi, koji je osvojio 9 evropskih titula, a vi pritom nemate niti jednu, nemate jedan Final Four, umjesto da vam bude, da imate veliko poštovanje, da vam bude ponos kad ste ugostili takvog trenera i svaka čast Dejanu Radonjiću koji je i uspeo na neki način da smiri situaciju. Dok su drugi kasnije na televiziji govorili, ja ne znam zašto je se naduvao ovoliki balon. Pa majstore, ti si ga naduvao. Nisam ga naduvao ja, zato što nisam htio da odgovara. Da, dobro. I ja, mislim, ovo je isto samo izvinjeno. I htio sam namjerno da ne kažem niti jednu reč pred derbi, da ne bi bilo da sam nešto rekao i da sam ja dao povoda za nešto. Evo, sada je se vidjelo jednostavno ko je taj koji pravi haos u celokupnom sistemu. I kada Partizan bude organizovao utakmicu, ono što je meni posebno krivo, našu publiku koja će biti u tom trenutku najverovatnije u areni, ćemo jako teško zaustaviti da ne prave gluposti, bacaju nešto na parket, prave protest i tako dalje. Jako vređanje porodice nekih drugih ljudi i tako dalje, nekih drugih klubova, uvek sam molio našu publiku da to ne radi. Dakle, nikada nisam bio pristalica vređanja, jednostavno ovo je jako lep sport i uz neku dobru organizaciju to ništa ne mora da bude tako. Dobro, mi smo imali, vi nećete spomenuti ime, ja kao, naravno, voditelj moram da spomenem da predsednik Crvene zvezde Nebojša Čović je u ovoj emisiji rekao da to nije od ovog perioda, već i on je nalazio razloge za to loše stanje između klubova u nekim stvarima koje po njemu radili čelnici Partizana godinama unazad. To dalje tako je, nije, kažem samo šta je izgovorio. Znači, sličan argument je rekao koji ste vi pomenuli da to... Vi kažete da to dolazi od njih, on od vas. Pa evo, je došao tako, sad od mene? Da li je došao sad? Ne, govorim generalno o nekom procesu. Da li je pred ovaj derbi došao od mene uopšte? Ali evo, ajde, pošto stalno ide i to ko je miljenik države, više manje ide to stalno, da kažem, nadmudrivanje ili podmetanje, ili kako god hoćete da se izrazim. Ali evo da čujemo kratko samo šta je on rekao na to pitanje o finansiranju klubova, ako možete samo da... Mi gledamo sebe i gledamo svoj interes. Kad kaže, mi mislim na Crvenu zvezdu. Nemam ja šta da gledam tuđe interese. Odakle ovima pare, odakle onima pare. Doći će se do svega toga, odakle kome pare. Odakle? Pa nije moje to. Mislim, što se tiče Crvene zvezde, ja mogu da vam kažem odakle, ali što se tiče drugih, mogu i to, ali neću. Bar za sad. I to je odgovor. Ali uopšte ne ulazi, možda su ovi ljudi tamo sposobniji, možda imaju bolje firme, možda te firme imaju atraktivnije proizvode, jel? Možda se ti proizvodi lakše prodaju.
To treba transparentno izaći i reći i uporediti sve šta je dala država i kome je dala država. Dobili smo i od grada Beograda, dobijamo i od Republike, ali dobije i drugi. Mi nikada nismo bili državni projekat, ni manje ni više nego što su drugi državni projekat. A uvek smo se maksimalno trudili dobro, i konkretno... Dobro, onda ste svi pomalo bili državni projekti. Evo, čuli ste ovo. Možete i ne morate da odgovorite. Ne, mi je što komentarišem njega bilo šta, ali što se tiče finansiranja države... Evo, pričamo o tome. Znači, što se tiče, vidite, da vam kažem ovako, ja nikada nisam bio nezadovoljan s onim što je država pomogla. Dakle, niti Partizan, niti Zvezda u košarci ne mogu da funkcionišu u ovoj konstelaciji bez pomoći države. To su jako veliki troškovi, a jako su mali prihodi da bi klubovi mogli da funkcionišu. Stvarno meriti na vagu ko je više dobio, ko je manje dobio, ja u to ne želim da ulazim. Ja mogu da kažem da sam kao predsednik kluba već petu godinu uvijek bio zadovoljan sa onim što država pomogla i nikada nisam merio da li neko drugi nešto više dobio i ja nemam ništa protiv da neko drugi dobije i više i manje. Uvijek sam gledao nekako svoj tanjir i iz njega sam jeo svoju čorbu i nisam se mešao u tuđi tanjir nikada. Dobro, vi ste rekli, evo da pravilno citiram, da će klub trošiti novac koji ima, a ne koji nema. To je možda jedna priča s početka da nećete ulaziti u dugove i da li Partizan može pokriti ove svoje obaveze koje je stvorio sa pijom za ovu sezonu? Da, ja što se tiče Partizan planira budžet kao i sve moje firme na početku kalendarske godine, na početku takmičarske godine, ne kalendarske, zato što tako ne dolaze troškovi. Dakle, mi nikada nismo projektovali sezonu u minusu, ali jednostavno vi ne možete kao i u biznisu da predvidite neke stvari, nego neke stvari se dešavaju usput, dešavaju se problemi, dešava se povreda igrača, dešava se korona koja se dogodila, dešavaju se neke vanredne stvari koje vam poremete sistem. Dakle, mi ne trošimo više nego što imamo na startu sezone, a da li troškovi se povećaju na kraju sezone, oni se nekada povećaju, a nekada mi smo recimo pre dve godine, pre korone, završili pozitivni godin. Imali smo 400.000 eura više prihoda nego rashoda. Što jednostavno su pokazali i bilansi. Dakle, nismo neko ko više troši nego što ima, isključivo ako se desi neki problem tokom sezone, onda jednostavno to poremeti, ali mi to peglamo već naredne sezone, tako da funkcionišemo. Dobro, da pređemo na ABA ligu, takmičenje koje vam je važno, kako sad to sve funkcioniše u odnosu na recimo prethodnih par sezona? Pa što se tiče organizacije ABA lige, postoje sveta tačke. One koje nisu bile prethodnih sezona, a to je da je ABA Liga uspela konačno da nađe generalnog sponzora. To je jako važna stvar. ABA Liga je prošle godine poslovala u minusu, sada već je projektovala godinu u plusu sa generalnim sponzorstvom. Postoji i drugi interesenti koji su zainteresovani da finansiraju ABA Ligu, da budu njeni sponzori. Mislim da Milija Vojnović kao sportski direktor dosta dobro radi svoj posao i gospodin Kmetović koji je CEO ABA Lige, ali i dalje ti neki repovi iz prošlosti, nažalost, jedan klub iz ABA Lige, opet nažalost i Srbije, nije dostavio saglasnost da radimo transformaciju ABA Lige, obrazložili su to da jednostavno njihova uprava u tehničkom mandatu ne mogu da daju tu saglasnost i mi dalje imamo pravne probleme zbog, ajde da kažem, u najmanju ruku opstrukcije pojedinih klubova da pravno uredimo ligu. Kada budemo pravno uredili ligu, kada ona bude bila deo društva, gde smo mi kao suvlasnici zajedničkog preduzeća, nadzorni organ, a ne upravljački organ, kao što treba da bude tu nekim normalnim ligama, neće biti problema apsolutno, zato što jednostavno vi propišete statut i neko ko vam vodi, ko menadžuje ligom, on radi u skladu sa statutom i vi ili usvajate izveštaje ili ne usvajate, dovodite nove ljude i tako dalje. Ali šta će se dogoditi? Uvek svake godine se dogodi na kraju sezone. Već tri godine. Drama ova koja se dogodila i Partizanu. Da jednostavno postoje ljudi koji ne dozvoljavaju sebi da dele sudbinu parketa. Znači jednostavno ruše sistem ukoliko oni nisu prvi. Jednostavno aktiviraju atomsku bombu i nije ih briga ako su oni drugi ili treći ili peti, da li postoji ABA liga ili ne postoji. Ja se nikada tako nisam ponašao i tako nikada neću se ponašati. Znači jednostavno ne mislim da trebamo da radimo takve stvari. Partizan je doveo najboljeg evropskog trenera, čak možda mislim i svetskog, zato što pokušavamo na jednostavan način na parketu dobijemo utakmicu i da zasluženo s parketa izađemo kao pobednici. Ono što je velika nepravda od strane Eurolige, odnosno Eurokupa, je i
ta situacija gde se ne mešaju kod takvih stvari, uz izgovor da jednostavno njih nije briga kako se druge lige organizuju. Ali ako vi u okviru jedne lige imate pa tu situaciju da igrate za prohodnost neke lige, pa i te kako tu ligu treba da zanima kako je ta prohodnost, da li ona bila regularna ili nije bila regularna. Vi imate situacije sezone preprošle godine, svake sezone zadnje tri godine su bile skandalozne. Od napada sudija, šutiranja igrača, pljuvanja i tako dalje. Gde to za mene nisu normalne stvari. To jednostavno nisu normalne stvari i da mi neko kaže da je to regularno, a to ne može bude regularno nikada u životu. Evo, ako se slažete da pogledamo da bi tu bili egal, što se kaže, da čujemo šta je Zoran Radović, dozvršće malo iz perspektive FIBE pričao o ABA ligi, koja on sigurno nije baš veliki miljenik, ali dobro, opet je dao neku svoju, svoje mišljenje o tome, i Ana Karešnji igrač Zvezde i Žatko Paspalj igrač Partizana, da čujemo prvo Radovića, pa onda Paspalja, šta su ispričali. I došli ste u jednu situaciju da se svi oni bore, ajde da kažem, za Euroligu ili za to neko mesto koje će možda Euroliga dati, jer niko nema ništa garantovano i tako dalje. Veliki novac se troši, to su ogromni ugovori, vi to ne možete da isplatite ni sa publikom, ni sa... Tu su TV prava dosta dobra koja Jadranska liga dobija, iznos novca je dobar. Međutim, opet kažem, šta je koncepcija? Niko tu ne može da se dogovori o koncepciji, samo se priča o sudijama. I to je katastrofa i to ne vodi ničemu. Eto. I pogotovo taj broj stranaca, tako da kad to pogledam zajedno, to se pretvara u neki besmisao u igre gde neko normalno profitira. Vidi, ovo ne bi razumio Burazeru, niti ovaj zna se ovo, vjerovatno u ovome izveštaju to niko živi ne zna šta ovde valja, šta ne valja, ali suštinski zna se za šta ne valja. Šta ne valja? Ne valja prilaz prema toj ligi. Jednostavno, mislim da im ta liga služi za razračunavanje na bilo koji način i da iskreno i košarkaški niko ne želi da doprinese da ta liga bude fantastična. Ima uslove, ima mogućnosti, ljudi po meni treba da znaju, pošto čujem strašne priče, to treba da se rasturi, treba svi da igramo svoje lokalne, a gdje ćemo lokalno, mi ne možemo osvojimo dva tima, ne samo mi, nego niko. Razne stvari smo čuli o ovim kratkim prilogama, od same koncepcije, ali evo, na neki način Paspalj je rekao da tu ne vidi alternativu i da to stalno treba učiniti da se to poboljša, jer on ne vidi drugo rešenje kako da klubska košarka živi, ona najkvalitetnija. Pa jednostavno, neki ljudima nije mesto u sportu. Dakle, dođete u klub, ne ulažete novac i pravite ratno opsadno stanje pre svake utakmice koju vi smatrate da dobijete. Znači, to je ključ svih problema. I onda odatle potiče sve. Negativna reputacija lige, manja TV prava, manje sponzora, loši uticaj lige u Evropi. To je jedna stvar gde je splet razno raznih okolnosti loših koji se desi daju ozbiljne posledice kod lige. Ja kod ovoga što je Zoran Radović rekao, mogu sa svim stvarima da se složim, ali ne mogu kod jedne. Znači, tema domaćih igrača je tema koja je jako teška. Jednostavno ne mogu da razumem da postoje ljudi koji su u košarci, Zoran Radović je moj prijatelj i fantastičan sportski radnik, koji ne razumeju da nema domaćih igrača koji mogu da budu konkurentni, da mi ostvarimo rezultati koji očekuje naša javnost. Stvarno neko misli da Partizan ne bi želeo da ima 12 domaćih igrača i da ne bismo ih više platili nego strane igrače. Ali gde da ih nađemo tačno? Šta ćemo da povučemo sve igrače iz NBA koji imaju ugovore po 7-8, 20 miliona eura da igraju u našim klubovima? Pa to je nemoguće. Ko su naši domaći igrači koji igraju u Eurokupu ili igraju po nekim drugim ligama koji vrede, a nisu došli u Partizan ili Crvenu zvezdu? Nije realno govoriti o tome. Jednostavno, recite mi, ko je igrač koji je konkurentan u Eurokupu, a nije igrač Partizana zvezda? Ne postoji. Jednostavno ne postoji, nema takav. I sad mi pričamo o tome domaći igrači. Uvek neka lepa tema za publiku ili za javnost, ili ako hoćete nekom da napravite štetu je... Dobro, nemate domaćih igrača. A onda sedite vi na mesto predsjednika kluba ili sportskog direktora ili trenera i onda naći 12 domaćih igrača, ali da budete konkurentni. Pa možemo mi da nađemo 12 domaćih igrača. A koju ćemo ligu da igramo? Šta ćemo da igramo? Treću ligu košarkašku.
A to jednostavno ne može, da. To jednostavno ne može da se postigne. Odnosno na očekivanja navijača. Da, jednostavno nemoguće. To su igrači koji imaju milionske ugovore u NBA-u i to je klasa igrača koja vredi, a ovde jednostavno nema ti igrače koji mogu da budu konkurentni, a da nisu u našim klubovima. Dobro, kažem, evo tu je Paspa negde na tragu, treba stvarno uložiti napad da se neke pozitivne stvari istaknu. Ja mislim, ne znam da ste još uvek, jeste vi predsednik parlamentu ove za međunarodne odnose između... Bio sam, ali nisam. Niste, ali dobro, ali imate to iskustvo i to je negde u praksi preneto na ABA ligu na neki način. Ti dobri odnosi na kojima se insistira, makar u sportu, ono, i jeste, kulturi. Jeste, ali dobri odnosi čuvaju dobro uređeni sistem. Loši odnosi se prave isključivo, ih prave ljudi koji žele nešto da urade na neki nepravedan, nesportski način i tako dalje. Dakle, dobro, evo, posle svega što smo čuli ovde, imamo još par pitanja, mada ću morati mnoga da izbacim, ali vidjet ćemo se još koji put. Kako sada reaguje Željko Obradović, ovako, ne morate naravno da prenesete sve, ali da li je iznenađen? Znači, on je verovatno znao, ali nije dovoljno znao možda. Govorimo o celoj atmosferi. Ja ću vam kažem da je Željko Obradović pre svega veliki profesionalac i da njega te stvari koje oni pokušavaju i misle da ga destabilizuju s tim stvarima ne dotiču. Previše on prošao u životu i od grčke publike i od nekih drugih publika. I za njega su ljudi koji organizuju ovakve stvari, mogu da kažem slobodno, miševi. Koji ne mogu da urade ništa. Znači, jednostavno mogu da naprave neku ružnu sliku u javnosti, ali šta je najvažnije? Da ta slika ne šteti nekome ko se zove Željko Obradović. Važno je da on ima koncentraciju, da vodi ekipu, važno je da ekipa bude fokusirana na igru i svi ti ljudi koji pokušavaju takve stvari da rade, da izmišljaju scene razno razne, jednom takvom profesionalcu ne mogu da budu ni do kolena. Ja čujem izjave pojedinaca i bio sam sa Željkom pre neko večer na večeri nakon te utakmice gde je bio taj skandal koji se dogodio, gde pojedini ljudi pokušavaju sebe da približe Željku Obradoviću. A Željko Obradović meni kaže, pa ja s tim ljudima nisam nikada kafu popio, nisam nikada seo zajednički za sto, a komentarišu nešto o meni. Znam ko su, sretali smo se ponekada i tako dalje. Tako da jednostavno, velika je čast, mogu da kažem, pa mogu da kažem i mene kao Srbina i svih ljudi koji žive u Srbiji, što se Željko Obradović vratio u srpski sport, ne samo u Partizan, što se Pixi vratio, kome ovom prilikom čestitam, na neverovatnom uspehu u srpski sport, gde se Kari Pešić vratio u srpski sport, gde ti stvarno, da kažem, evropski velikani sportova i svetskih, Pixi je napravio ozbiljne rezultate gde god je bio i tako dalje, su se vratili u Srbiju i rade u klubovima, rade u reprezentacijama i tako dalje, bez obzira na sve ono što se ovde dešava i što se dešavalo. Mislim da mi Srbi pre svega osjećamo svoju zemlju i volimo svoju zemlju i ipak postoji ta neka doza ljubavi koja, sve te gluposti koje naprave pojedinci, anulira ta ljubav prema svojoj zemlji ili recimo Željkova ljubav prema Partizanu. Dobro, evo, praktično ste mi uzeli sledeće pitanje spominjući ljude koji su se vratili pored Željka Obradovića i Pixija, tu je i Svetislav Pešić. I zanimljivo je kako je na svoj način opisao, ajde da kažem da polako završamo ovu emisiju u nekim pozitivnim tonovima, pa da čujemo njega, shvatit ćete sigurno šta je hteo da kaže. Što kaže, pre neko veče Kića je ponovio jedno 1000 puta, kako sam, ja sam trebao postanem trener ponovo reprezentacije, a on kaže, Kari, leđa, pa opet on. Ja gledam, da li neko iza mene, sedimo kod Bodiroga tamo u njegovu restoran, opet on kaže, Kari, leđa su važna. Ja kažem, kakva leđa? I onda razumem na kraju da bi uspeo... Podrška. Da bi, bravo. Da, nisu srneća leđa. Nisu srneća leđa. Da. Pozitivnim tonovima oko neke stvari... šta je hteo Pešić da kaže, naravno podrška i ujedinjenje oko nečega što je tako očigledno, to je želja da ta reprezentacija dobije dobre uslove. U tom smislu, kako će se Partizan ponašati prema njemu, s obzirom na celu priču oko aktivnosti igranja ABA ligi i Eurokupu, kada bude došao trenutak da mu trebaju igrači ili i generalno? A Kari Pešić je pre svega jedan veliki gospodin, čovek koga super dobro poznajem i dosta smo puta komunicirali i pričali i
neverovatan je, ima neverovatnu širinu i mislim da zna šta radi. I to jako dobro zna šta radi. I njegov autoritet će pomoći reprezentaciji i Daniloviću, pre svega kao predsedniku Saveza, da se stabilizuju neke stvari u reprezentaciji, ali mislim da je krajnji trenutak gde reprezentacija napravi, ajde da kažem, neke bolje rezultate u odnosu na neku bliskiju prošlost gde nismo, ajde da kažem, bili toliko zapaženi. A što se tiče Partizana, mi smo već rekli Kariju da će Partizan dati maksimalnu podršku i sve igrače koje nam je tražio, mi smo im dozvolili odlazak, posavetovali da igrati za reprezentaciju i jedna posebna čast i to je trenutak koji nositi dres reprezentacije i da nosite na mestu gde vam je srce zastavu svoje zemlje, ja mislim da nema veće časti. Želim puno uspeha tim momcima i Kariju i stvarno svi zajedno želimo da naprave jedan ozbiljan rezultat i mislim da će naši igrači ostaviti jedan ozbiljan pečat u svim tim utakmicama koje dolaze. Dobro, evo, ostaje nam još malo vremena, bilo je tu, kažem, raznih još tema i pitanja, ali ja bih se simbolično možda pokazao bi jednu sliku da pogledamo zajedno, koja je ovako vrlo i emotivna i zanimljiva, gde ste vi sa, kako kaže malo pre Kari, sa Kićom i sa, nažalost, pokojnim Dudom Ivkovićem. Ovo je bio trenutak kada ste se dogovorili o osnivanju i promovisali osnivanje fondacije Košarkaškog kluba Partizan za pomoć članovima kluba koje su životne okolnosti navelo neke situacije koje im sigurno nisu po volji, pre svega u finansijskom smislu. Pa, nažalost, otišao me Duda Ivković i taj moj poziv, pre svega Draganu Kićanoviću, da napravimo fondaciju, da on bude predsednik fondacije i da posle svega onoga što je uradio za Partizan i kao igrač i kao sportski radnik, na neki način bude aktivan i da svim tim svojim prijateljima, kolegama, aj kažem saborcima, ima priliku da pomogne i gde je klub obezbedio ili će obezbediti neka sredstva i tako dalje. Onda je Željkova ideja bila da i Dudu stavimo zajedno sa nama u tog predsedništva naša, taj naš zajednički board i tako dalje, gde je Duda to odmah prihvatio. Odmah je prihvatio, podržao je sa nekoliko fantastičnih ideja, ali nažalost svega nakon nekoliko meseci od početka naše organizacije nas je napustio Duda Ivković i stvarno svi zajedno žalimo za njim i žao mi je što neće biti sa nama u fondaciji, jer mislim da Duda Ivković ima jednu ozbiljnu težinu u košarkaškoj javnosti, je imao kao sportski radnik i kao čovek pre svega i bio je jako mudar i mogao je da posavetuje i da pomogne i tako dalje, ali mi smo to njegovo upražnjeno mesto zamenili sa Novicom Veličković, našim legendarnim kapitenom koji je se pre nekoliko meseci i otišao u penziju iz Partizana, ali jednostavno Duda će nam nedostajati. Sigurno, kao i svima i sportskoj i drugoj javnosti, da. Evo možda mi imamo ovde akciju da poklonimo zajedno u saradnji sa Davačkom kućom Vulkan jednu knjigu, ali pre toga bi možda ja dodao jednu inicijativu na ovu vašu fondaciju, možete se složiti ili ne, pošto vi ste to vezali za košarkaški klub, ali generalno mislim i Partizan i Zvezda u sportskom društvu imaju sportiste, ali imaju mnoge ljude koji su zadržili klubove, pa meni bilo simpatično što je pre neki dan moj kolega Jovan Sekulić objavio jednu knjižicu ovako simpatično koja se zove, da vide gledalci, Kralj šljake. Znači, ovo nije šampion teniski koga vidite na slici. Čovjek se zove Dušan Gavranov i on će za 2 godine navršiti 50 godina kako kao radnik uređuje odbojkaške teniske terene u sportskom društvu Partizan i sve druge. Znači, nema koga ne zna tamo. I možda da proširite ovu ideju fondacije, sad ne znam kakvi su sad odnosi u sportskom društvu, ali na sve ljude koji su dali pečat, ovaj čovjek svakako jeste. I ja ću vam pokloniti ovu knjigu. Hvala. Eto, to je možda poučno se vidi kako jedan čovjek ceo svoj životni vek posvetio Partizanu. Nevidljiv, a i tekako vidljiv, ono što bi se reklo. Evo, vama, znači, dajemo priliku da izaberete jednu od ove 4 knjige koju dodeljuje izdavačka kuća Vulkan, a preostale 3 ćemo dodeliti našim gledacima. Hvala Vulkanu, ja sam malo prevideo ove knjige pred početka emisije, tako sam već tada izabrao, ja ću ovu životinsku farmu da izaberem za... To nema nikakve analogije sa načinom na koji funkcioniše košarka danas, nadam se. Ne, ali se na neki način prenosi na život, pa ću vjerojatno nešto naučiti iz toga. Naravno, da, uvek čuvena i legendarna knjiga. Hvala vam lepo, naravno. Ništa ostaje, hvala vam.
Evo, mislim, otvoren jedan razgovor, dotakli smo se raznih pitanja koje su možda bila i po volji i ne, ali ste vi dali vrlo iscrpne i direktne odgovore, pa vam se ja zahvaljujem u ime naših gledalaca na to. Tako će uvijek biti, hvala i vam. Da, gledalci, gledali ste Ostoja Milovića i Sportlight.